Od jutros je počeo povratak mališana u vrtić Đurđevak u Gračanici nakon njegovog čišćenja i renoviranja. Direktorka predškolske ustanove Đurđevak Verica Arsić kaže za RTV Kim da je renoviranje objekta završeno. Saniran je, kako kaže, i uzrok koji je doveo do poplave u ovoj ustanovi. Promenjeni su podovi, objekat je okrečen u celosti, izmenjeni tepisi po preporuci Zavoda za javno zdravlje iz Mitrovice, sve meke i upijajuće stvari su odložene, bačene iz vrtića. Činjen je neki napravljen bajpas sa šahtom ispred vrtića, tako da se nadamo da više do ovog nikad neće moći da dođe. Zavod za javno zdravlje je pre krečenja i menjanja podova izvršio dezinfekciju i deratizaciju. I nakon obavljenih radova, postavljanjem podova i krečenjem objekta, ponovo izvršeno najnovijim sredstvima, tako da nikakvog straha ni bojazni više nema. Sredstva za renoviranje obezbedila je Kancelarija za Kosovo i Metohiju preko privremenog organa Priština. Predsednik Ljubinko Karadžić kaže da će ova opština i dalje pomagati preškolskoj ustanovi Đurđevak kako bi se deci obezbedili što bolji uslovi za rad i boravak u njemu. Renoviranje vrtića je izvršeno sredstvima Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Mi smo uputili zahtev posle onih poplava. Komisija koja je obrazovana iz razloga zbog tih elementarnih nepogoda je napravila zapisnik, procenila štetu. Napravili smo predmeri predračno, uputili zahtev Kancelariji. Kancelarija je to odobrila i mi smo renovirali obdanište. Doveli smo ga u prvobitno stanje. Vrednost sredstava je nešto preko 1 000 000 dinara. Redovno pomažemo u svakom vidu ono što je potrebno. Trudimo se da on bude za primer, da on radi kao što je radio do sad i mislim da to ta deca zaslužuju. Nadležni kažu da još uvek nisu stigli da obaveste sve roditelje da mogu da vrate svoju decu u ovaj vrtić, pa koriste priliku da putem sredstava javnog informisanja pozovu sve mališane da se vrate u matično odeljenje. Stvarno je bilo užasno gledati objekat tako lep, pun dece, a ovih dana prazan i tako, evo i danas su nam deca tu, sve više će ih biti, mnogi roditelji danas nisu ni znali. Ići ćemo preko sredstava informisanja da pozovemo i svu decu koja nisu došla. Krenuli smo sa radom. Iz predškolske ustanove zahvalili su se roditeljima na ukazanom strpljenju i apelovali na njih da decu koja su zbog poplava bila usmerena u isturenim odeljenjima u Čaglavici i Preocu radi nastavnih aktivnosti ponovo mogu dovoditi u odeljenju u Gračanici.